Da li je BRICS alternativa kolektivnom zapadu? Ima li ikakve sličnosti sa pokretom nesvrstanih? I da li će, kako je rekao Vladimir Putin, ostati samo ekonomski savez, a nikako vojni? Glavne su teme o kojima se priča pred današnji početak samita u Kazanju, koji će trajati do četvrtka. Kad je reč o Srbiji, predsednik Vučić je odlučio i čuli smo malo čas ko će ići u Kazanj, a mi ćemo da sada govorimo o svemu tome. Dakle, predsednik ide na trilateralni sastanak lidera Srbije, Slovačke i Mađarske u Republici Slovačkoj. Sve su ovo teme za nas. Gospodin Slobodan Samardžija, bivši dopisnik politike iz Moskve, i profesor dr. Branko Nedovaz, Institut za noviju istoriju. Dobar dan, odnosno dobro jutro. Dobar dan. I dobrodošli na televiziju Informer. Evo da prokomentarišemo, odnosno ja bih krenula od ovoga što smo imali prilike da čujemo tokom gostovanja predsednika Republike Srbije, sinoć na Radio Televiziji Srbije. Rekao je, dakle, gospodin Gašić, odnosno ministri Bratislav Gašić, Aleksandar Vulin, Adrijana Mesarović i Nenad Popović, da će predstavljati Srbiju na samitu BRICS-a. Gospodine Samardžija, kako će ova odluka iz vašeg ugla da se komentariše? Odmah da ja kažem, zlobnici i zlonamernici će da je koriste onako kako njima pada na pamet, ali ono što treba shvatiti, zaista, to je da je diplomatija nije samo ono što razgovaraju Putin i Vučić ili vrhovi država i tako dalje. Diplomatija je nešto što se odbija u kanalima koji postoje duboko među svim institucijama, među svim ministarstvima i diplomatskim predstavništvima i tako dalje. Prema tome, to je jedna stvar. Znači, ono što je na vrhu, to je samo ono što je zaključeno, ako tako mogu da kažem. Je li ovo narodski rečeno jeste tamni vilajet? Pa nije tamni vilajet, ali treba shvatiti jednu stvar. Ako je ovaj svet krenuo da se, da tako kažem, odriče unipolarnog poretka, znači da neće više da jedina Sjedinjene Američke Države i eventualno taj Evropski Zapad budu gazde, onda je normalno da se nijedna zemlja neće odlučite da bude samo na ovoj strani koja je sad BRICS eventualno. Ali jedan od uslova je da se za BRICS, odnosno da biste postali članica, prihvatite upravo multipolarnost, tako? Upravo to. Prema tome sasvim je logično da ćete vi da sarađujete i sa jednima i sa drugima. Svako traženje da se odlučite ili ćete u Evropu, odnosno na zapad, ili ćete da idete na istok, što bi recimo u nekoj uslovno rečeno mogao da predstavlja taj BRICS, je potpuno besmisleno. Vi sarađujete sa onima s kojima možete da sarađujete. To vam je isto kao i priča o ovoj Svazilendu, da tako kažem, što kažu, imamo sa njima razmenu samo 1000 evra, razumete, u prošloj godini. Pa šta to znači? To znači da sve ove velike zemlje treba nas da potcenjuju samo zbog toga što mi sa njima nemamo veliku razmjenu novčanu i tako dalje. Svet je tako stvoren da neki postoje, neki su mali, neki su veliki, neki su između. I ako nema te komunikacije međusobno stalne, znači ne ono povremeno, nego stalne komunikacije, onda taj svet nema... Ali evo kad sam pitala profesore, kada sam ja to žargonski tako reći pomenula taj tamni vilajet, mislila sam na taj moment kada je i sam predsednik u jednom trenutku rekao pre nego što je rekao i saopštio zvanično kakav je plan. Rekao je da jednostavno Srbija je u poziciji onog momenta kad je u septembru dobila od predsednika Putina poziv da ide u Kazanj, da će biti na meti ovih ili onih, odnosno u situaciji da ne valja ni jedna odluka. Ako se ide, pojedinci će da se tumače na jedan način. Komentarisat će Zapad, komentarisat će se kome smo privrženi, komentarisat će i ljudi odavde. Evo, mi imamo priliku i vidimo, ne znam, i od strane i opozicije i, kako kažu, i sedenje na ne znam koliko stolica i svašta se čuje. Pa, to je zapravo tragedija srpske države i srpskog naroda koje traje 200 godina. Neprekidno se ponavljaju takve situacije i u oba svetska rata gde smo, nažalost, našli se na strani pobednika, ali sa katastrofalnim žrtvama. Znači, koliko znam Vučića, on je istorijski gledan pristalica politike ni ratni pakt po
memoarima Milana Stojedinovića. Sećam se kad je poklonio tu knjigu Ani Brnabić, koju je prvi put imenovao za mandatara. Znači, pre svega on vodi računa da se izbegne, da srpski narod se ne nađe ponovo u nekim konfrontacijama. Znači, da bi ponovo stradao. Bez obzira na to. Sad, Srbija se 2000... Možemo reći onda mudra i izbalansirana politika. 2008. definitivno krenula ka evropskim integracijama, onaj kandidat za Evropsku uniju. To je sad zastalo. Međutim, vidite, sama ta protivrečnost. Evropska unija nam tako postavlja neke uslove koje su ovako gledano besmisleni. Znači, iako priznaje naš napredak. Evo, na primjer, Poljska je izglasala da blokira svoje granice prema migrantima. Po nekim elementarnim principima Evropske unije, ona bi momentalno trebala isključena iz Evropske unije. A sada im Poljska treba zbog geopolitičkih razloga i Rusije. Tako da, ovaj... Ne znam, mislim, BRICS tek ćemo da vidimo. To je jedna... Ali vidite, izvinite, molim vas, profesore, što vas sada prekidam, podeljena su mišljenja. Evo, gospodin Vulin koji će ići je u intervju za nemačke medije rekao da bi Srbija trebalo da se priključi BRICS-u. A gospodin Dačić je poručio da bi to automatski isključilo put Srbije ka Evropskoj uniji. Dakle, mi čujemo sve vreme podelu u mišljenju i stavovima kada je ova tema u pitanju. Pa ne znam, vidjet ćemo kako će se BRICS razvijati. To je tek jedna ideja. Oni tek treba da se organizaciono ostvara, ali ja lično sam vrlo tu skeptičan. Vidjet ćemo i ovo u Kazanju. Tu će biti mnogo deklarativnih stvari. A zašto ste skeptični? Pa skeptičan sam pre svega, jer to su zemlje geopolitički gledano udaljene. Znači, imaju opet svaka svoj interes sa Zapadom i to. Ali ja sad više verujem u slučaju da pobedi Trump. BRICS bi trebao da igra ulogu da se stvori novi sistem bezbednosti u svetu, znači koji u ovom trenutku ne odgovara nikome. Sad tu ekonomsku moć Amerike i Zapada, po mom mišljenju, ne mogu da ugroze. Znači, o tome govori rezultati iz raznih razloga kojima sad nemamo vremena. Znači, BRICS treba da se tek uformi svoj program i svoj statut, tako da kažem, po znacima navodnika. Kako bi, da li bi tu članice, pridružene zemlje i tako dalje. Evo, na primjer, Turska, koja je članica NATO, ide na sastanak BRICS-a. Ona uopšte ne bi smela da bude na tom sastanku BRICS-u. Upravo se BRICS želi da bori protiv moći NATO pakta i da NATO pakt odlučuje mnogim bezbedonosnim elementima. Ali znači, tek ćemo videti. BRICS treba tek da se razvije u neku organizaciju. Vidjet ćemo da li će njegove ideje da se ostvare. Da. Evo da vidimo sada, i predsjednik Vučić je otkrio i šta građani misle o Evropskoj uniji, a šta o BRICS-u. Ja sam sagledao i pre nekoliko dana šta ljudi u Srbiji misle po tom pitanju. I danas da im kažete, iako ljudi baš i ne znaju šta to BRICS znači, čuli su da su to neke druge zemlje sveta koje nas manje ucenjuju, ali oni ne znaju da tu ne postoje stvarni mehanizmi i da to ne funkcioniše na sličan način kao Evropska unija. Da li će to biti u budućnosti, to je već druga stvar. I ne isključujem tu mogućnost. Ali je tu nivo popularnosti je negde 42-42. Dakle, na nivou Srbije. E sad tu postoji... Za BRICS i za EU? Ili... Da. E sad tu postoji jedno, a to je da se to menja onako da bi se promenilo značajno u smeru u kojem kada bih se izjasnio drugačije od onoga kako sam se do danas izjašnjavao. I tu imate značajan broj ljudi koji na takav način iskazuje svoju volju, hoće da čuju od onoga za kojeg misle da ima više informacija, a ne zato što ga mnogo vole ili ne znam šta.
Da, i evo sada kada komentarišemo opet sa druge strane gledano, to je ugao naših građana, odnosno ljudi generalno kako komentarišu s jedne strane Europsku uniju, sa druge strane BRICS, ali kada komentarišemo i o Zapadu i o nekoj vrsti, kako to možemo reći, da li je to strah, nelagoda, da misle da će da se kreira, menja svetska politika, poredak, budućnost, planeta ili šta već, kada, jer jednostavno se tako, ja sam sada namjerno iskoristila ove jake termine, izvučne termine, zato što nekako se stiče utisak kad govorimo o Zapadu, da je to prva asocijacija na sve ono što će da se govori na ovom forumu. Znate šta... I poređenje s NATO, izvinite, još samo mala digresija da dodam. NATO, da li će postati vojni savez, da li će da se od toga što je ekonomski savez proširi njegovo delovanje? Ja bih rekao ovako, ukoliko bi eventualno Rusija i Kina postigle neki vojni savez, da tako kažem, to bi onda imalo smisla da i BRICS pretvori u vojni savez. Ali ja ne verujem da će se to desiti. Nije u interesu ni Rusije ni Kine da imaju tu vrstu vojnog saveza. I jedna i druga zemlja su sasvim dovoljno jake vojno da se odbrane od bilo kakve druge agresije. Pri tome, ni jedna ni druga zemlja nemaju apsolutno nikakve želje da vrše agresiju na bilo koga. Mislim, jedino ko ima želju da vrši agresije, to su zapadne zemlje, odnosno Sjedinjene Američke Države, uključujući i NATO. Razumete, Rusija nikada nije zauzimala ni jednu zemlju u Evropi. Razumete, ono što je bilo u vreme istočne Evrope, to je bio rezultat Drugog svjetskog rata i Rusija je, kad se na to, odnosno Sovjetski savez, kad je video da je to jednostavno nefunkcionalno, on se povukao. Ali Amerika se nikad nije povukla iz Evrope. Amerika i dalje drži 100.000 svojih vojnika u Evropi. Prema tome, ali mi posmatramo to kroz američke filmove i američke serije na televiziji. Zato što njih ima mnogo više nego ovi koji dolaze sa istoka i govore nešto što je nama prijatnije da gledamo nego ono što dolazi iz neke Kine ili šta je znam, Indije ili bilo čega drugo. Na kraju krajeva uzmite već i sama činjenica da oni ljudi sa zapada, ne govorim samo o Americi, govorim ceo svet na kraju, kad hoće da se duhovno, da tako kaže, prosvetli, oni idu na istok. Niko ne ide na zapad. Na zapad idu oni koji hoće finansijski da se prosvetle. Prema tome, to su dva različita sveta. I govoriti o tome da oni moraju da se sukobljavaju ratno ili vojno ili bilo kako drugo je potpuno besmisleno. To su dva sveta koji će da postoje još mnogo posle nas, postojaće takvi kakvi jesu, jer ne mogu da se menjaju tek tako. Prema tome, pripadati BRICS-u ne znači odlučivati se bezbednosno, odnosno vojno ili bilo šta drugo. Zna se ko su naši saveznici, odnosno ne saveznici, nego oni na koje mi možemo da računamo ukoliko bi zemlja bila eventualno ponovo došla u situaciju da se vrši neka agresija ili tako dalje. Razumite? Ali agresija sigurno neće doći ni od Kine na Srbiju, ni od Rusije, ni šta ja znam, tih zemalja. A kako može da utiče to što će Dodik da bude tamo? Ja mislim, ako ćemo do toga, ja mislim da je to isto pozitivno. Na kraju kraja svaka zemlja koja želi da komunicira sa svetom, mora da komunicira sa Dodikom. Šta vi kažete, profesor, kako će to da utiče na Srbiju? Pa dobro, to je Dodik, ima svoj interes, znači, vidimo da Bosna, mislim, juče se nešto desilo strašno. Evo, niko na to ne reaguje. Nažalost, predsjedništvo Bosne i Hercegovine nad glasavanjem je izglasalo da je državna imovina na nivou i Bosne i Hercegovine. Ne vidim nigde, niko se nije uzbudio, ali ako se to je, znači, početak kraja Republike Srpske, koja se iznutra razara. Sad im je samo ostao još zakon, izborni zakon i po ovim principima će oni uništiti Republiku Srpsku. Mi smo trebali danas da svi skočimo i da taj zakon koji je protiv Daytona da sprečimo. To je iznutra, znači ako ne postoji imovina, faktički ne postoji ni država. Znači vidim niko, prosto sam zaprepašćen da uopšte u medijima niko nije reagovali. A to je vrlo opasno za Republiku Srpsku. Dobro, Dodik je prinuđen da igra takvu igru
on gleda za opstanak Republike Srpske, investicije, ima dosta investicija iz tog sveta i kao predsjednik Republike Srpske on u jednoj državi koja je disfunkcionalna, znači kao što je Bosna i Hercegovina, on, mislim, to je pozitivan potez, ako hoćete. Da, da. Sad, ono, dalje ili ne dalje. Da, za budućnost. Evo da, predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić je rekao da bi u budućnosti BRICS mogao da bude veoma aktualna tema u Srbiji. Ja mislim da će ta rasprava, iako se ovo nikome neće dopasti, ta rasprava će biti veoma ozbiljna u roku od godinu i pol ili dve u ovoj zemlji, ako BRICS bude uspeo da sadržajem popuni svoje mehanizme, ukoliko čak i kroz kriptovalute budu uspeli da postignu određene uspehe u zajedničkom ili jedinstvenom sredstvu plaćanja, jer zajedničku valutu je nemoguće da postignu, dakle. Ali to će svakako biti niži nivo zajedništva od onoga koji postoji u Evropskoj uniji. Neki će vam u političkom smislu reći da to je ono što nam je potrebno, ali nije to tako jednostavno i suviše komplikovano. I ne isključuje mogućnost da čak na nekim izborima, jer ćete birati nekog drugog predsjednika za 2,5 godine, to bude jedna od ključnih tema. Bog zna, možda čak i referendumska tema. Da, i evo sada smo čuli i šta je rekao predsjednik na ovu temu, dakle, aktualna tema u Srbiji. Koliko je aktualna tema evo danas? Htjela sam još nešto da prokomentarišemo, pošto polako i privodimo kraju, odnosno imamo još nekoliko minuta za razgovor, da je BRICS usvojio nekoliko postulata kada govorimo o tom prvom samitu. Jedan od njih smo na samom početku spomenuli, a to je da ko želi da se priključi, mora da se bori za multipolarnost. To je ono što ste vi lepo objasnili na samom početku našeg razgovora. Zatim da mora da se bori za demokratiju i da uloži napore da se zemlje trećeg sveta izvuku iz siromaštva s obzirom na to da imaju velike količine prirodnih bogatstava. I sad sve ovo stoji u povelji Ujedinjenih nacija, ali i BRICS izaziva nelagodu kod Zapada, o kojoj smo isto pričali. Ali jednostavno neke stvari su se također promenile. Htela bih i to da prokomentarišemo što evo recimo znamo da je nekada jedan od glavnih uslova bio da govorimo o ekonomski jakoj državi, da govorimo o državi koja je teritorijalno velika i prostrana, a da sada prosto mogu članice da postanu i čak i žele i idu ka tome one zemlje koje već same po sebi unose i imaju veliki broj svojih problema. Ovdje se susrećemo sa pričom koju smo imali davno kad je u pitanju pokret nesvrstanih. To je jednostavno saradnja bez uslovljavanja, odnosno mogućnost da se dobije pomoć od onih koji to mogu da učine i da se pomogne onima kojima je to potrebno. To je neka logika koja je bila u osnovi i stvaranja BRICS-a. S tim što u to vreme... Kada je postao taj pokret nesvrstanih, postale su i Ujedinjene nacije. To je jako važno. Ujedinjene nacije danas ni slučajno nisu ona organizacija iz tih vremena. Jednostavno nemaju tu moć i kao što znate, svaka zemlja za sebe odlučuje da li će da uradi nešto, razumete, van povelje Ujedinjenih nacija i kako će to da uradi. Naravno, kad kaže svaka zemlja odlučuje za sebe, misli se u okviru određenih velikih sistema, odnosno Unija. Prema tome, ja tako gledam na BRICS, kao jedan zajednicu država koje žele da međusobno sarađuju bez onih uslovljavanja koje im nameće eventualna saradnja sa Zapadom. Znači, a koliko je to teško, odnosno koliko je to izvodljivo? Pa to jeste izvodljivo, definitivno. To se pokazuje, ja verujem da je to izvodljivo, možda ne ovoga časa u punoj meri, ali definitivno mora da se ide. Ne može bez toga da se posluje. Ne može vama niko zbog toga što je u okviru jedne unije, kao što je recimo Evropska unija, postoje određeni zakoni koji vama onemogućuju da poslujete na ravnopravan način. Vi ne možete to da prihvatite, razumete. Onda ćete se okrenuti onim zemljama koje vam omogućuju da tako poslujete. A to postojanje tih propisa i zakona koji vas onemogućuju, to je znak da vas neko ne želi da prihvati kao ravnopravnog partnera, nego želi da vam nametne one svoje uslove koje je on smislio. Prema tome, to je jednostavno ta vrsta međusobnih komunikacija koje moraju da se prekinu, jer nemaju, objektivno nemaju, pogotovo što je Afrika kao
kontinent i Južna Amerika kao kontinent su shvatili da ono, oni su i dalje bili i posle oslobođenja, da tako i posle pada kolonijalizma, te zemlje su i dalje bile u kolonijalnom odnosu sa svojim maticama, odnosu sa metropolom. Ali, naravno, sad ne žele više tako i zbog toga se stvari kreću ka BRICS-u. Inače, predsednik Vučić ističe da ga i drugi svetski lideri pitaju za razgovor sa Putinom, ali je otkrio šta mu je predsednik Rusije rekao u vezi sa ratom u Ukrajini. Ja sam jedan od retkih lidera u svetu koji sme da razgovara sa predsednikom Ruske federacije, uprkos svemu. Ne plašim se šta će bilo ko da mi kaže. Ja sam juče, posle razgovora sa predsednikom Putinom, dobio poziv iznenadni i hvala mu na tome što i to osjećam kao poseban znak prijateljstva. Pozvao me i predsednik Francuske Republike, Emmanuel Macron. A razgovor koji smo imali sa Angelinom Ejhorst i Jimom O'Brienom juče je trajao 5,5 sati. Od 18 sati do 23.30. Su vas pitali o razgovoru sa Putinom? Naravno su me pitali. Naravno su me pitali. Pitaju me inače, zato što ja mislim da sam trenutno lider u svetu koji se najviše puta sastajao, jer sam analizirao možda ljudi iz Turkmenistana, možda Mirzijojev iz Uzbekistana, ali ne verujem, nisam siguran, ne računajući Lukašenka i moguće Erdogan. Niko se više puta nije sastajao sa predsednikom Putinom i više razgovora imao od mene. Tako da oni pitaju šta je to što ja mislim, ja ne želim da se mešam u to. Mogu da vam kažem šta mislim, mogu da vam kažem čak i šta mi je predsednik Putin po tom pitanju rekao. On mi je rekao da smatra da neće ulaziti u detalje, ali smatra ogromnom greškom Ukrajinaca i onih koji su ih na to nagovorili da uđe u Kursku oblast. Misli da tu trpe ogromne gubitke njihove najbolje brigade, njihove najbolje moguće jedinice i uveren je da će Rusija, kako oni to nazivaju, mi nazivamo to ratom, a oni to nazivaju specijalnom vojnom operacijom, da će uspešno da je okonča. To je ono što mi je predsednik Putin lično rekao i što ne mislim da je tajno, jer smo imali deo razgovora koji je bio potpuno ličan i u kojem smo, čini mi se, dobro razumeli o čemu govorimo. I za kraj ovog segmenta i našeg razgovora, profesore, sastanak važan danas predsednika Vučića, Robert Fico, Viktor Orban, šta možemo da očekujemo i značajne teme koje će da budu na stolu? Pa pazite, meni je opet taj sastanak neobičan. Znači, zašto? Meni nije jasno, tu su znači dve članice Evropske unije, jedna nije. Sad ni Orban ni Fico, koji su članovi Evropske unije, oni se moraju povinovati direktivama i moći Evropske unije. Oni ne mogu, prihvatili su članstvo Evropskoj uniji, fondove, znači podigli po njima ni standard stanovništva, investicije i sve to, a sad neće da, a oni moraju znači da prihvate i ostale principe Evropske unije koji njima apsolutno ne odgovaraju i koji dovode opasnost, to je migracija. Znači, to je jedna od elementarnih stvari Evropske unije, protok robe, ljudi i usluga. Znači, to je direktno protiv Evropske unije. Ali Evropska unija ne sankcioniše zato zbog geopolitičkih razloga, zbog Rusije. Vidite, čim se reši taj problem, kako se reši, oni će doći pod sankcije. Oni takve, to je potpuno protivno. Znači, prihvatili su članstvo sa dobrim i lošim posledicama. Tako da mi koji nismo članovi Evropske unije imamo pravo da donosimo direktne zakone i da sprečimo bilo kakav ulazak migranata kod nas. Tako da mislim da tu ima bitne razlike, ali dobro, oni će se dogovoriti, to je sprečavanje migranata, ulaska migracije. Ali sad vidjet ćemo posledice za jedne i za druge. Hvala vam najlepše, hvala što ste bili naši gosti ovoga jutra.